Dobrodošli naš novi video, moj novi, to mi je navika više. Ovdje imamo pavlaku, i domaću, znači friška je. Sad ćemo da pravimo maslanicu. Stavili smo malo vode, jer je pavlaka baš uvežena, što ja uzmem, premasna. Tako da je moraš s vodom razgoditi. I stavili smo soli. A ovdje imamo jednu juhku, gore imamo dvije juhke, tako da ćemo sada razbijati. Ovo ovako sam da, eto kako, to ćemo poslije. Sad juhke moramo, znači, rastanjiti, što tanje možemo. Ne smije to Jana sada spustiti, poslije ćemo sam još malo. Trebala sam dija, pošto sam vidjela da će mi baš velike juhke izaći, onda sam na to raspodijelila manje. Я сижу, учусь, я еще это не знаю. Naučila smo i sada da pravi krampirošu, da pravi sirnik, burek, tako te pite, a maslanicu još uvijek, evo, sad ćemo da je pokažemo. Я же в школе, ничего. Ты мой учитель, а я школьник. Jest. Jana kaže da sam ja učitelj, da u školi. Ja. Tako. I znači juhke ti moraju baš tanke da budu. Окей. I sve tako dok se brašno, kad vidiš da se lijepi, ponovo brašno pospiješ, dok ne razbiješ koliko ti treba tanka juhka. Ovako. Ovako i ovako. I ovako. I ovako. Eto, viš kako. Ako vam je ostane deblja, malo nema veze, možete opet na rukama da razvučete, ko što svako radi. Sam ja jer rukama razvlačim inače. Joj. Zalijepilась malo. Malo. Ali dobro je to, na vrijeme sam ja nju odlijepila. Uspjela. Uspjela. I tu treba praksa, džabar. I nije to lako, vjeruj. Uglavnom ćeš ovako. Evo ovdje sam 100% oplala s brašnom. Eto. Evo ja sam juhku, znači, razvukla, ali stavimo, sad ćemo da je režemo. Тут ты режешь как ты хочешь. Kako ti želiš? Как želiš, да? Нет потребы, что именно все должно быть. Ovako, otprilike nešto, ništa specijalno. Ovo smo pitu stavili vamo bili. Sad ćemo ovako juhke još rastanjite na prstima kada uzmete. Vidite. I onda slažite. Uglavnom mora ovako biti malo pogužvana kao. Mislim, tako se kaže. Tu nam je pavlaka. Znači idemo red juhke i red pavlake. I tako dok ne potrošimo juhku. Koliko smo zakuhali. Sad što opet vidjeti. Evo. Ovako. Još malo. Znači moramo sve ovo paliti. Sad opet uzmemo juhku drugu i stavljamo na to. Znači pokrivamo pavlaku. I tako sve dok ne završimo s ovim. Evo, ja ću ovo još malo na rukama da rastanjim. Vidite kako već. Ovo je teško vidjeti ako se moraju pokriti. Eto. Oj, pavlaka. Htjela opet tampon tu bila.
I stvarno... Ja смотрю, ничего тяжкого нету. Nema. Bitno ti je samo opet tijesta da zakuvaš fino, da se može fino razviti i tu ti sve procedura. Uglavnom nema ti ovdje razbijanja, onog razvlačenja, ovdje se razvija. Ну да. Ono što ulje ide. Ну тогда следующий путь я правлю. Možeš? Масленицу, окей? Može, nije problem. Evo, Juki još malo na rukama uvijek kako rastanjiš, tu ti je sva procedura. Baš ništa teško, nema, lagano je skroz. Čak će ti možda biti lakše nego ono. Понятно. Iskreno zanima me samo kako bi naša Medina napravila maslenicu. Ali s obzirom da je mene već duže prati stvarno, mislim, ne sumnjam u njega i on bi napravio sigurno isto. Ovo nam je baš pola krivuka izašla. Ovo, nema vezi. Bravo je. Ovdje na ovako slijeva kupit će nam predebelo. Tako da ćemo i samo ovako. Eto ga. Imamo još jedno. Tako da ćemo sad nju da rješajemo. И это уже последняя у нас. Ovo je zadnja jefka. Задняя. Kakva tikam. Znači što tanje možeš, što ti je bolje sve. I pita će biti ukusnije. Я видно там через юбку. Vidiš kroz nju. Bravo. Nisam ja puno nešto znala dok nisam ovdje našla Boga. Nek priča ko šta hoće, ali Boga mi nisam znači. Bog mi je svjedok. I od nešto sam naučila sam sve. Jer imao ti je ko pokazati, možete ko nauči kako treba i sve ostalo. Ja. Когда есть кому, то это супер. Morat ću povlaki još uvijek tu dole. Dobro. Хочешь, я положу? Možeš, ako ti je teško. Ты шо? Sad ćemo još malo palakom da je namažemo jer mi inače tako radimo. I možemo da jedimo. Skontala? Скандала, лепая получилась. Možemo. Я, Маша. Eto, jer ovako ukusnija kad se namaže opet palakom od gore. Ima neko ne voli, ali neko ko voli može da može stvarno kako hoće. Да. Uglavnom to bi bilo tu. Sad ćemo izrezati. Ja ovako režem na ove kocke. Pa tako da možete opet kako želite. Jer šef. Sad ćemo da vadimo sve, vidite. To je malo poteško izrezati, ali to kad se izreže stvarno je... Još malo. To mi je napalo. Sad ćemo mi da jedemo. Ispita je stvarno ukusna i dobra.